Da čestitam znači svim članovima Srpske napredne stranke Svetu Petku, to je stranačka slava. Takođe želim da vam kažem da smo ovih dana proslavili 10 godina Srpske napredne stranke u Kraljevu, tamo je bila centralna proslava. I cela ova naša priča sa Srpskom naprednom strankom u Pirotu u poslednjih godinu dana, imali ste priliku da vidite na ovom, mi smo htjeli to da bude spot, ali to od silnih naših aktivnosti ispalo da nije samo spot, nego je kratak film. Znači, uradili smo puno toga za godinu dana. Predsednik Aleksandar Vučić je 3 puta dolazio u Pirot, posetio je sve gradove bez malo u celom okrugu. Doveli smo silne ministre ovde u Pirot i rezultat toga, takvih aktivnosti je da danas imamo skoro na svakom koraku i mestu u gradu nekakvo gradilište. Mi smo imali izuzetnu saradnju sa koridorima Srbije, imamo izuzetnu saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje i gotovo nijedna investicija u gradu se ne bi mogla uraditi bez saradnje sa vladom Republike Srbije, to je sa Kancelarijom za javno ulaganje. Prilikom ulaska u vlast mi smo i obećali da je to naš zadatak, znači da ćemo napraviti konekciju sa ministarstvima i sa vladom Republike Srbije. Mi to radimo. I ja se nadam da ćemo biti još uspešniji u narednoj godini dana.